Dobroveče, draga deco. Ja sam Radmila Stanković i moram da vam otkrijem jednu tajnu pre nego što pročitamo jednu priču. Kada sam bila mala, ja sam maštala i maštala da kad porastem postanem veliki pisac. I tako sam rasla i rasla i postala sam pravi pesnik. Ali jednu stvar nikada nisam prekidala da radim, a to je da čitam bajke. Nekad mi ih je čitala moja mama, nekad bi ih čitala sama, a sada želim da podelim sa vama. Sada ćemo pročitati jednu bajku iz slovenske mitologije Nebeski kovač. Pa hajde da zajedno zaplovimo u zimsku avanturu. U vreme kada je Vila Agnija rođena na bukovoj grani i povijena u zeleno bukovo lišće, nisu postojali ljudi na zemlji. U to prastaro doba samo je Vilinsko carstvo postojalo. I carstvo ptica, zverinja, gora, voda, cveća i leptirova. Vila Agnija stasala je za vilinske rukavice i prvu haljinu sa kapuljačom. A još nije znala šta sve postoji izvan doma Vila Zagorkinja svojih sestrinica. I čeznula je za daljinama, visinama, zvucima, mirisima i rečima. Najviše za rečenicama. Sve priče starih vila već je upamtila i često ih ponavljala u svojim mislima zbog straha da ne zaboravi neki važan deo. Kako se inače mogu sačuvati priče da traju dugo, dugo, često se pitala mlada Vila Agnija. Gledajući kako na zemlji, čak i u vilin svetu, sve ima svoj početak i kraj, i izloženo je vremenu kao lišće jesenjem vetru. Jednog jutra, tek što je Agnija otvorila oči, stvoriše se pod njenom bukvom dva čudna i lepa bića. U dugim plaštovima, visoki i dugokosi, s blistavim krunama na glavama. Od nižeg bića, čija je kosa bila uvezana u rep, oseti Agnija lep i zavodljiv miris, pa im priđe bliže da čuje šta govore. Doveo sam te, ženo moja, da ti pokažem moje delo. Ovu zemlju i nebo koje sam podupro sa 12 stubova i sunce, točak zvezdanog neba, sve sam to iskovao da stoji i postoji. Jesi li zadovoljna? Jesam. I sve je lepo. Mada, da ti priznam, nešto mi nedostaje, reče. Gle, i ovom nežnom biću koje lepo miriše, nešto nedostaje, pomislila je Agnija. Pa mi im se primakla još više. Bili su to Svarog i njegova žena, koji su živeli u prozračnom dvorcu sa 9 vrata, visoko gore na nebu, gde je Svarog bio kovač i zlatni bog. Deda i otac svih ostalih bogova višnji. Šta ti nedostaje ovde, ženo moja? Ptica i zverinja ima, i bistrih voda i cveća. I vila lepih, i oblaka, i sunčanih zraka, i zvezdanog kikota. Šta bi ti još? Pokaza rukom Svarog, a teški plašt mu se raskrili kao krilo velike ptice.
Tišina je neka teška, teška. Teško da mi se već pridremalo. Reče boginja i sede pod lipu, pažljivo savijajući skutove svog svetlucavog ogrtača. I dok se svarog osvrtao po šumi oko sebe, diveći se ovom delu, boginja sklopi oči da se malo odbori. U tom času stvori se tu dvoglavi beli orao, da je natkrili i hlad joj načini. Kako je lepo ovo stvorenje, nežno i pitomo, pomisli mlada vila Agnija. A od nekog čudnog osjećanja bliskosti i prepravljanja zatreperi joj nešto u grudima. Dok je boginja spavala u hladu, Svarog je prišao bukvi i Agnija je začula neke udarce u stablo. Provirila je iza svog skloništa i na grani ugledala kako snažnim rukama i neobičnim predmetima utiskuje nešto u stablo i zavodljivo mrmlja. Neka budu ovo prvi izdanci. Pismena koja će se koristiti jednom, neka budu prva pismena. Ogrtač mu je bio prebačen preko usnule boginje, rukavi donje haljine zavrnuti. Čelo mu se rosilo znojem, a lice sijalo osmehnuto. Ptice iz krošnje Agnijine, susjetkinje, uznemireno su se razletele i cvrkućući kružile oko njih. Šta li sad radi? Pomislila je mala vila. Šta radiš to? Uzviknula je boginja otvarajući oči. Utiskujem znake pismena prva. Jednom ovo će biti slova, u njima će moći da se sačuva sve što treba. Svaka misao, svako zvanje. Objasnio je Svarog ozarenog lica. Jesam li te ja probudio, buko? Ne, sanjala sam nešto zaista čudno. San me probudio, reče zamišljeno ona. Sanjala si nešto ružno? Ne, mislim da je bilo baš lepo. Sanjala sam da ovde na zemlji žive bića kao što smo mi, kao ti i ja. I ima ih puno. Pričaju, smeju se, igraju. Hajde da ih stvorimo. Da, tačno, promrmljao je Svarog. Njima ću i da ostavim ove znake. Tačno tako, u pravu si ženo. Pismena prva, pismena, ponavljala je Agnija tiho u svom skloništu na grani. Kako to neobično zvuči? Ne razumem ništa, ali upamtit ću. Moram upamtiti. I priđe Svarog hrastu i od hrasta načini biće kao što je i sam bio. Visoko, mišićavo, bradato i dugokoso. Ovo će biti prvi muškarac na zemlji. Reče i okrete se prema obližnoj lipi, pa naredi ustrepetaloj supruzi. A ti od lipe stvori prvu ženu. Ona priđe lipi i od nje načini stvorenje slično sebi. Meko, nežno, dugokoso i lepo. Ovo će biti prva žena na zemlji. Zadovoljno objavi. A sada joj daj dah i dušu, reče Svarog. I snažno dunu u muškarca. To učini i boginja. Hrast odmah
iskorači, a lipa zatrepta. I tako nastadoše prvi muškarac i prva žena na zemlji. Vaš je zadatak da ostavite potomstvo na zemlji, da rađate mala istovetna bića koja će se zvati deco. Da ih gajite i negujete dok ne odrastu. To vam naređujem, reče svarog muškarcu i ženi. A sada ću vam nešto dati što sam još davno u nebeskoj kovačnici iskovao, a nisam ni znao čemu će služiti. Neka služi ovome dok vas spaja. To je prstenje od zlata. Nosit ćete ga oboje. I kako bi moja mama rekla, čiča miča i gotova priča. Draga deco, ja vam želim laku noć i srećne novogodišnje praznike.